Borko, možeš ti ja držiš ovo? Što ja kad pričam, onda su mi... Čujete se malo od mene. Dobar dan svima. Pre svega želim da kažem da danas na našoj konferenciji za štampu su prisutni predstavnici još dve stranke, dve organizacije sa kojima smo juče svi zajedno u Beogradu potpisali jednu deklaraciju, obavezali se da ćemo zajednički stupiti nove izbore. Tri. I narodno je tu. Eto. Nismo planirali, ali to je samo još jedan dokaz da svi koji žele promjene ovoj zemlji se bore i da rade, pa smo se tako danas ovde sticajem okolnostima svi okupili. Tu su ljudi iz Narodne stranke, tu je Zoran Lutovac, predsjednik Demokratske stranke, Janko Veselinović, predsjednik Pokreta za preokret. Ja ću ih zamoliti da se i oni kasnije obrate. Teška je situacija u Srbiji i to je jedna loša vest. Ali ima jedna sjajna vest. Sve će ovo trajati još samo malo više od 4 meseca. I onda će se završiti. Mi se nismo ujedinili i naš poziv napravio otvorenim za sve grupe građana, pokrete, za sve ljude koji žele da drugačije živimo, zbog toga da bi samo izašli na izbore, postali poslanici, imali neke poslaničke grupe i primali neke plate. Mi smo se ujedinili i odlučili da izlažemo i nove lažne izbore samo sa jednom idejom, da na njima pobedimo. Da pobedimo na svim nivoima, i u Beogradu i u Boru, i na parlamentarnim i na predsjedničkim izborima. I ja kada to govorim, govorim ime svih ovih ljudi, oni dele moje mišljenje, mi smo apsolutno sigurni i uvereni da danas u Srbiji većina građana Srbije ne podržava više ovu vlast i želi jedan normalan, dobar život. Želi jednu normalnu, stabilnu Srbiju. I mi ćemo im to pružiti već posle 3. aprila. Neću danas pričati o tome kakva je situacija. Ja mislim da već to svi znaju. Reću nekoliko reći kako će izgledati ova zemlja kada prođe taj 3. april. Taj 3. april, ti lažni izbori na koje smo mi odlučili da izađemo iz istog onog razloga iz koga smo odlučili da bojkotujemo pre 2 godine. Jer su nam ljudi na ulicama širom Srbije, na svakom mestu, tražili prošli put da bojkotujemo izbore, a sad su nam tražili da na te izbore izađemo. Ujedinili smo se, izabrali smo najbolju i najhrabriju među nama Mariniku Tepić da vodi tu listu. I svi ćemo ponosno stati iza nje i boriti se da ta lista pobedi na izbori. A kada pobedi, garantovali smo i svojim potpisima i svojom reči, kao ljudi koji u životu ono što su rekli, to su i uradili i napravili nešto. Da će ovoj zemlji napraviti takva zemlja koja će biti pravedna kroz zakon o poreklu imovine, da se ispita imovina svakog javnog funkcionera, specijalno tužilaštvo za borbu protiv organizovanog kriminala i zakon o lustraciji. Kad nas pitaju kako, mi smo te zakone već napisali i još pre godinu dana ih pokazali građanima. Napravit ćemo dobar život tako što ćemo promeniti ekonomski način Srbije. Neće više strani investitori dobijati, kao što je predviđeno budžetno, 190 miliona evra ili ti 140 hiljada po jednom radnom mestu, ali će hiljade domaćih kompanija dobiti po 100.000 evra i siguran sam da će više radnika zaposliti i veće stvari napraviti nego što je to do sada. Svaki investitor nam je potreban, svakom ćemo pomoći, ali to da neko u Srbiji, nekome u Henkelu, u Kruševcu, da 144.000 evra za radno mesto u proizvodnji osveživača za veće šolje, to više neće moći. Ili, ne daj Bože, ovom Ling Longu da je dato 80 miliona evra. Naravno ćemo poništiti ove zakone o eksproprijaciji da se otima ljudima da bi država i njeni bliski ljudi mogli da sprovedu neke stvari. Naravno da Rio Tinto neće moći da ovako kako je planirali bilo ko slično uništava Srbiju, uništava ono u čemu živimo. Naravno ćemo povećati plate nastavnicima, profesorima, lekarima, medicinskim sestrama, vaspitačicama. Rekli smo kako, odakle i koliko. Sve ćemo to uraditi.
Pitala me jedna gospođa malo pre ovde, a u kom roku će doći do tih promjena? Rekao sam, sve ovo što govorimo promenit ćemo u prvih 6 meseci. Kada narod bude video kako izgleda zemlja, u tih 6 meseci daće nam šansu da radimo 4 godine i da zaista ovu zemlju napravimo dobrim, dobrim mestom za život. I to je suština i ono što sam ja danas teo ovde, u ovom divnom gradu, velikoj prestonici, da vam poručim. Ne bih više trošio vaše vreme, zamolio bi i moje kolege, ali i moju prijateljicu Mariniku Tepić, koju uvek moram da zamolim, da još nešto kaže. Kao što sam rekao, najhrabrija žena Srbije, žena s onim što je radila, pokazala kao garant svega onoga što mi danas obećavamo građanima Srbije da ćemo promeniti posle 3. aprila. Hvala vam puno. Evo ja. Hvala vam svima, dragi Nišlije, mada ovde ima ljudi iz drugih gradova. I uvek je zadovoljstvo, to moram da istaknem, što znamo da ovde ljudi ne dolaze za jednu crvenu ili za paket ulja ili za garantovano radno mesto. Ovde ljudi dolaze slobodnom voljom i mi ćemo se boriti, to nam je cilj, da izborni dan bude jedan svečani dan. Da to ne bude dan kriminala, fantomki, zatamljenih automobila, pretnji, straha, već da to bude svečani dan kada svako sa svojim najbližima odlazi na to biračko mesto, iskazuje svoju volju i slavi posle pobedu onih koji su najbolji. To je jedan od naših ciljeva. Kao što je jedan od naših ciljeva da i čuvari kutija budu onakvi kao što su bili u septembru 2000. Ja sam tada bila novinarka i dobro se sećam kada smo izveštavali da je bilo pitanje prestiža prijaviti se da čuvaš kutiju. Da to nije bilo odrađivanje posla, da neko može dodatno da te podmiti, da može da te mrzi, da ti se spava. Ne, to je zaista bilo pitanje opstanka i u tom momentu kada su profesori, lekari, advokati stajali u redu da se prijave, da sačuvaju glas i volju naroda. I tada je ta slobodna volja i pobedila. Ujedno želim da zahvalim, pošto moja pretežna obraćanja nisu sa puno osmeha i sa puno optimizma, jer govorim o teškim temama i to je potpuno normalno, ali ne mogu kriti i zahvalnost i čast što su svi ljudi pored mene i juče koji su potpisali naš sporazum i zajedničku deklaraciju ukazali poverenje da predvodim parlamentarnu listu na predstojećim izborima i moram da kažem, naročito kao ženi među muškim liderima u politici. Imaš dobro obezbeđenje. Da. Mi imamo s druge strane i ovde kod vas gradonačelnika koja je žena, dakle gradonačelnicu. Imamo premijera vlade koja je žena, dakle premijerku. Imamo nikada više ministarki u vladi Republike Srbije. I to na papiru... Nemojte tako. I to na papiru deluje fenomenalno, ali to u životu deluje tragično. Zato što su one samo lutke na koncu Aleksandra Vučića, bez identiteta, bez volje da služe svojim građanima, a postaju u svojoj pomahnitalosti i bahatosti veći Vučić od Vučića. I to je stvarno sramota. Ne samo zato što su žene. Ja mislim da smo mi malo senzitivnije ipak od muškaraca kada imamo taj prosto instinktivni osjećaj za drugog. Biti premijerka Srbije, kakva je Ana Brnabić danas, je poniženje ne za civilizaciju i za ljudsku vrstu, već za bilo koje biće koje je u stanju da se samostalno potpiše. Džiberski rečnik koji ta žena plasira u javnosti, huliganski rečnik kojim se diči njen šef Aleksandar Vučić, su nešto na što mi dalje nećemo odgovarati. Mi da se valjamo u blatu sa onima koji su generatori tog blata, nećemo da radimo. I mi želimo da promovišemo ono što je naš cilj, ono što je naš program,
ono što je naš plan i do pobede i posle pobede. I ono što je jako važno, ja sam se uglavnom bavila tim delom političkog aktivizma ili delovanja, ali je jako važno da znaju da se niko neće izvući. Uz dobre mere, ekonomske, obrazovanje na prvom mestu, vraćanje vrednosti, ovo što su iščašili na glavce, okrenuli celu našu državu, paralizovali sistem, pravosuđe, sad zagadili, otrovali. Dakle, ovo je odsutna bitka za Srbiju. Mi čak i po pitanju zaštite životne sredine ne možemo od korupcije i kriminala da živimo normalno. Da, problem voda, zemlja, vazduh, Rio Tinto koji smo potpisali ne samo da nećemo dozvoliti, nego da nećemo ni koalirati sa drugima koji bi se eventualno saglasili sa ovakvom eksploatacijom jadarita i izvlačenjem litijuma. I pritom smo, bar s naše strane, i stranke Slobode i Pravde, i Dragan, i Borko, i Dejan, i ja, da to bude potpuno jasno, potpisali i overili svoju reč da ukoliko u 6 meseci nakon pobede na izborima ne sprovedemo svoj plan iz dana posle, da ćemo se povući potpuno iz politike. Dakle, ne da ćemo reći kao ovi prevaranti, testirat će nas građani na izborima u narednom ciklusu, pa evo, probamo. Ne, mi ćemo se povući iz politike. I to je ključna lustraciona mera, i ovim završavam, zašto želimo da sprovedemo ilustracioni zakon. Da svi koji su se ogrešili o ljudska prava nikada više ne mogu ni da se kandiduju, ni da budu birani. I da nikada više ne mogu da donose odluke u naše ime. Kad kažem ljudska prava, to nisu samo manjinska prava i prava LGBT zajednice, koje su naravno važne. Osnovna ljudska prava su i pravo na rad, i pravo na lečenje, i pravo na informisanje, i pravo na slobodan izbor. To su sve osnovna ljudska prava. Ona koja su pogažena. I oni koji su se ogrešili ova prava, nikada više neće moći da se kandiduju. Ne samo da odgovaraju krivično, pa kad odleže kaznu, na primjer, kažu, dobro, mi smo završili s kaznom, evo sad ponovo da se testiramo, ima neko ko nas voli, pa bi nas možda ponovo birao. Ne možeš ni da se kandiduješ više. Nikada. I da ponovo dođeš u situaciju da ljudi zavise od takvih. To je naš plan. I zato je ilustracioni zakon važan. Ja vas molim, ovde na štandu postoji program, plan za dan posle, u svim sferama. Molim vas da se informišete i da nam pomognete i da svi zajedno, složno, kao i ovi ljudi koji su danas iza nas, zaista stavimo tačku više na ovaj pakleni režim koji nas je sve osakatio. Hvala vam. Zoran, tebi, ti sam. Poštovane Nišlijke, Nišlije, poštovani prijatelji iz drugih mesta Srbije, došli smo danas, dan posle potpisivanja sporazuma o zajedničkom ujedinjenom nastupu na sledećim izborima. To je jedna velika vest za građane Srbije. Već svima je poznato da negde oko polovina građana Srbije je izuzetno nezadovoljna, ali su u apstinenciji, oni nemaju svoju političku opciju, a među onima koji nemaju svoju političku opciju dominiraju oni koji su razočarani ili oni koji su apatični iz razloga što nisu imali nadu, nisu imali za koga da glasaju, nisu videli političku snagu koja bi mogla da bude alternativa Vučiću. Evo, juče, od kako smo potpisali ovaj sporazum, nema više izgovora, nema više izgovora za one koji kažu nemamo za koga. Imate za koga, ovde je formiran jedan široki savez koji je okupio ne samo 3 stranke koje su potpisnice koalicionog sporazuma, nego i pokrete, inicijative, sindikate, nezavisne intelektualce. To je jedna grudva koja se spušta i uvećava. Njoj će se priključiti još mnogi drugi. Dakle, građani Srbije imaju sada za koga da glasaju i to sada znaju i te kako dobro.
Ja očekujem da će nam se priključiti mnogi nezavisni intelektualci da rešavamo pre svega probleme Srbije. Nismo mi tu da kukamo Vučić ovo, Vučić ono. Svi znamo da je jedan čovek uzurpirao Srbiju i da je do sada prikazivao kako je za sve što je dobro on zaslužan, a za ono što ništa ne valja kriv je neko drugi, pa i neko pre 10 godina. Dosta je više sa tim. Mi smo ovde da vam kažemo da ćemo sprečiti dalje propadanje Srbije. Srbija nestaje. Svake godine, evo prošle godine smo izgubili grad veličine Vranja. Preko 55.000 ljudi je Srbija izgubila zato što je manje rođeno nego što je umrlo. Pogledajte kako se vodi nestručno, nesavesno, ceo ovaj proces borbe protiv pandemije. Vi u tom procesu borbe protiv pandemije imate ljude koji su podredili i svoju struku onome što ne bi smeli da rade, a to je volji jednog čoveka i njegovom rejtingu. Mi imamo danas da nam umire po zvaničnim statistikama više od 60 ljudi dnevno, a po onim koje su realije, na koje upozoravaju naši stručnjaci, da je to čak i do 3 puta više. To je tragedija za Srbiju. Oni i ne znaju i neće da se suočavaju s tim. Mi imamo ljude koji to znaju i hoće da se suočavaju s tim. Mi svake godine izgubimo 50.000 ljudi koji beže iz ove Srbije. I ne beže samo oni koji nemaju posao. Beže i oni koji imaju itekako dobar posao. IT stručnjaci koji imaju po 2-3 hiljade evra platu beže iz Srbije. Zato što ne mogu da podnese ovu nepravdu, ne mogu da podnesu ovo što se dešava. Sela nestaju. Više od 1200 sela ima manje od 20 stanovnika u Srbiji. Srpsko stanovništvo je jedno od najstarijih, ako ne i najstarijih u Evropi. Danas smo u proseku stari 44 godine. 2050. bit ćemo preko 50 godina. To mora da se zaustavi, jer ne može da se zaustavi tako što ćete korumpirati ljude davanjem nekih sitnih, davanjem nekog sitnog novca u oči izbora. To se mora rešavati sistemski. Postoji jedna poslovica koja kaže: nemoj mi davati svaki dan ribu, nauči me da pecam. Dajte ljudima posao, nemoj da im dajete milostinju. Dajte ljudima posao dostojan čoveka, a ne da im dajete pelene, ne da im dajete plate ispod 250 evra. 60% građana Srbije ima platu ispod 250 evra. To ne smemo da dozvolimo. Preko 300.000 penzionera ima penziju manju od 15.000 dinara ili 15.000 dinara. To je sramota za državu Srbiju. Od 1.600.000 penzionera, njih 1.000.000 ima do 30.000 penziju. To je sramota. Hvale se nekim suficitom i kako će da grade stadione. Ne, nemojte da gradite stadione. Napravite socijalne penzije za one koji ih nemaju. Tako je. Nemojte da gradite jarbole, fontane. Uložite u ljude, jer ljudi su najveći kapital. Onaj ko ne zna da su ljudi kapital, ne zna ništa ni o ekonomiji, ni o državi, ni o ljudima. Ja sam siguran da ću ja sa svojim partnerima, da ćemo mi svi zajedno, moje kolege koje smo od Demokratske stranke napravili uzornu političku organizaciju, želimo da uredimo Srbiju da bude takođe uzorna. Svi ovi prijatelji, evo danas su sa mnom svi potpredsednici, osim Dragane Rakić koja je morala da otputuje. To su sve pošteni i časni ljudi. Nama su se priključili mnogi nezavisni intelektualci, oni će nam sada prilaziti kao zajedničkoj listi, jer vide nadu da su promene moguće. To vidite i svi vi, to znaju i oni. I napadi na nas će biti grozni, kao što su grozno napadali Dragana i Vuka. Mene bi bilo sramota da nas ne napadaju, ovi koji nas napadaju. Jer to su ljudi bez časti, morala, to su ljudi koji su uništili ovu Srbiju. Ja sam siguran da ćemo svi zajedno uspeti da se odupremo i da ćemo bez obzira na to što nema uslova za slobodne i poštene izbore, uspeti da se suprotstavimo ovoj najgoroj vlasti u istoriji Srbije. Hvala vam. Janko, izvolite.
Dobar dan, drage Nišlijke i Nišlije. Dobro je kada imate veliki opozicioni savez. Jedino nije dobro što onda ima puno govora. Ali u svakom slučaju ja ću gledati da što kraće pričam. Mi smo ovde danas došli da kažemo da smo se udružili. Malo prije sam to rekao jednom prijatelju koji je rekao udružite se. Ja kažem mi smo se udružili. Pa kaže stvarno se udružite. Pa kažem stvarno smo se udružili. Ljudi još ne veruju da je napravljen, ja bih rekao, istorijski sporazum koji bi mogao da konačno okrene Srbiju. I danas smo ovde da kažemo Nišlijkama i Nišlijama da vest o tome da smo se udružili prenesu u svaku kuću u ovom kraju. Jer teško da će čuti preko nacionalnih medija. Mi smo došli da kažemo danas Nišlijkama i Nišlijama da će na narednim izborima moći da biraju između Marinike Tepić i Ane Brnabić. Moći će da biraju između Marinike i Ane Brnabić. Moći će da biraju između časnih i poštenih ljudi koji su u svim ovim političkim strankama i pokretima i ljudi koji sede u skupštini, koji sede ovde u gradskoj vlasti i koji vode državu, gradove na način kako je vode. Mi smo ovde danas da kažemo da je moguća pobeda. I mi ovde koji stojimo, a siguran sam i vi, znam da verujete da je pobeda moguća i mi zbog toga učestvujemo na izborima. I još nešto. Mi se zalažemo, možda ću potrebiti reč koja će promovisati moj pokret, mi se zalažemo zaista za preokret. U svim političkim sferama, u svim društvenim sferama, u ekonomskim sferama, ali da ne zamere kolege, upotrebit ću i nazive njihovih stranaka. Dakle, nama je potrebna i sloboda, i pravda, i demokratija, odnosno ovom narodu je sve to potrebno. Jer mi moramo da obezbedimo seljacima minimum 12.000 dinara po hektaru koliko su imali 2012. godine, a tri puta im je smanjena. Mi moramo da obezbedimo i mi smo predali, odnosno napravili predlog zakona u kojima se određuje i socijalna penzija koja ne bi smela biti manja od 80% minimalne zarade radnika, a znamo da preko 300.000 penzionera ima penziju manju od 15.000. Mi se zalažemo i sigurno sam da možemo stvoriti uslove da se penzionerima vrati ono što je oteto. Mi se zalažemo i to da svi oni koji su na bilo koji način stradali od ovog režima, a puno je takvih i bit će ih u narednom periodu do izbora, da oni budu materijalno, da dobiju materijalnu satisfakciju za to, a da oni koji su učinili da im se to desi, budu lustrirani kao što su moje kolege malo pre govorile. I još samo na kraju, ja vas molim, u ime svih nas, jako nam je bitno narednih dana, da ne govorimo narednim mesecima, da u javnim preduzećima, u javnim ustanovama razbijemo strah od ljudi da će zato što glasaju, zato što budu na listi ili zato što će biti kontrolori, zato biti sankcionisani. Kažite ime ljudi koji ih pritiskaju, zapišite ime, javno objavite, razbijemo konačno strah. Molim vas u ime svih ovih ljudi koji su danas ovde da obezbedimo kvalitetne kontrolore na dan izbora. I da naravno u noći i danu iza čuvamo izbornu pobedu. Toliko od mene, hvala vam puno. Izvolite ako imate neka pitanja. Imam ja. Da li ćete se do izbora uključiti u borbu protiv dolaska Rio Tinta, možda do tada oni već stigli? Moram da vam kažem da su ove organizacije prve zajedno sa pokretima raznih građana koje su ustalo u toj borbi da smo zajedno ove naše organizacije koje su ovde, uključujući kolege iz Narodne stranke, pokreta Buđenje i mnogi drugi pokreta se obavezali napismeno
da ne prihvatamo dolazak Rio Tinta. 3. april je dan kada svi oni koji ne žele da Rio Tinto krene da radi ovde to što radi svojim glasom, olovkom, to zaustave. To je dan kada svaki čovjek u Srbiji onaj problem koji vidi kao najveći, a vlast ga pravi, ima mogućnost da to pitanje reši time što će izaći na taj dan i zaokružiti listu na kojoj će biti ljudi iz ujedinjene opozicije i mnoge nestranačke ličnosti, kao što je kolega Lutovac pričao. Izvolite. Hvala vam puno. Hvala. Čekaj moj. Šta radi?